Nalazimo se u Deligradskoj 23 u centru Beograda, ispred Salona Rusije. Sa nama je Valentina Prostran. Valentina, ovoga puta došli smo kod vas s obzirom da imate zaista puno novina. Jedan seminar je iza vas, ovoga puta radili ste sa francuskom kompanijom, je li tako? Jeste, jedna bila divna kolekcija koja je došla na prostori Srbije, zove se kao Co-Fans. Bilo mi je zadovoljstvo da radim na tom seminaru i mnogo uspeha i pohvala za taj seminar. Kako su Francuzi reagovali na sve ono što vi radite i kako su uopšte došli do vas? Pa jedno lepo iskustva i mislim, mi smo surađujemo sa kolegama i kolega koji je, inače predstavlja firmu kao Fans, pozvao me, tako da sam ja s njima malo nastupala. Poznato je da vi, pored ovog seminara koji su Francuzi u našoj zemlji održali, takođe učestvujete na raznim seminarima, čak i organizujete mnoge seminare. Kao neke koje smo imali prilike do sada da ispratimo, a sigurno sam da će takvih biti i u budućnosti. Da, ja inače trudim se da kolegama pokažem što više mojih radova, radim dosta seminara, pozivaju me mnogi poznati kolekcije, ne samo ja radim seminare, takođe ja isto sama posećivam seminare. Evo, bili smo na zadnjem seminaru L'Oreala, mnogo mi se dopalo, savršeno radi, sve pohvale za L'Oreal. I mnogi drugi poznati kući koji se isto tako me zovu i mi surađujemo obostrano. Koliko je važno za jednog frizera da zaista prati sve ono što je u trendu i što se tiče kolekcija, ali i naravno samih modela frizure i farbanja? Jako puno. Znači, inače, što god više frizeri budu posjećivali seminare i učestvovali sami na njima, to je samo za njih dobro, za njihov rad i za njihovo napredovanje. I za srećne mušterije, ali tako, koje će imati prilike da... Obavezno, obavezno. Mušteri svakako vide i nije današnje vreme svejedno mušterijama da dođu bilo koji salon, ipak svaka mušterija želi da bude lepa, zadovoljna i da osjeća sebe sa svojom frizurom ponosno. Takođe, nedavno ovog vikenda održano međunarodno prvenstvo, tako, u Beogradu. Kako je proteklo? Vi ste takođe ovoga puta bili u žiriju. Da, ovog 3. juna bilo naše međunarodno takmičenje u Srbiji. Dolazili zemlje iz bivše Jugoslavije, jako puno bila takmičara, uspješno prošao takmičenje, mi smo isto imali tako dosta nagrada, ja sam ponosna na sve moje kolegije i sve kojih sam ja spremila i eto, bilo jako lepo. Je li bilo naporno? Ovoga puta ste takođe bili u žiriju. Je li bio teži zadatak nego na prethodnom takmičenju? Pa znači, na ovom takmičenju bilo je ponovo polaganje za žirije i ovim povodom smo mi ponovo položili i polagali isto tako kolegi iz drugih zemalja, s tim što smo dobili tako lepe diplome i bilo jako naporno, jer je svaka zemlja i svaki zemlji koja je došli takmičari bio po jedan žiri. I tako smo da svi trudili se da baš kao na svjetskom nivou, na OMC gdje su i u inostranstvu, da bude pravidno i pravilno po njihovom propisima žiriran svaki takmičar. I evo, za naše gledateljke možda da im otkrijemo šta je to novo aktuelno što se nosi, možemo slobodno da kažemo, ove sezone, to jest ovog leta. Koje su to frizure, boje, kakve šišanje? Pa, znate što, ovoga leta stvarno sam ponosna da napokon punđi, a to moderni punđi, pletenjice moderni, ovoga leta, mislim, što se tiče boja i šišanja, tu je već toliko uzela maha da sve u trendu i obično je sad pošli bakarne njanse jako lepe.
plavuši takođe i što mi je najdraže da u svetu jako već davno, već 2 godine punđa predavlada, a kod nas je sad je krenula. I tako da devojke, svi koji imaju dugu kosu, mogu ponosno da napravili neku modernu pletenicu, fancy frizuru, ono što kažemo čupavu, neke ove čipke kako mi zovemo. Tako da se stvarno ove godine jako puno nosi se fancy frizure, podignute kose sa čipkama. Pozivamo još jednom sve naše gledateljke da posete Salon Rusija, Deligradska 23. Ovdje će imati prilike da zaista dobiju mogućnost da izaberu frizuru kakva god im padne na pamet, a vi ćete im naravno to i napraviti, a pored punđe i fancy frizura svakako tu i farban i šišanje i sve ono što im treba. Tako. Jeste, mi ćemo da se potrudimo i pozivamo sve mušterije. Dobrodošli u Salon Rusija. Valentina Prostran vas očekuje. Hvala lijepo. Mršavite zdravo, mršavite prirodno, mršavite bez jojo efekta. Mršavite uz Slim Flex. Modna agencija Fabrika u saradnji sa njihovim kraljevskim visočanstvima, prestolonaslednikom Aleksandrom i princezom Katarinom i ambasadorom Francuske u Srbiji, njegovom ekscelencijom François Xavier Denom, najavljuje tradicionalni modni događaj Sun, Moon and Stars Belgrade Fashion Nights i Dan francuske mode sa modnom revijom Pierre Cardena, koji dolazi lično sa najnovijom kolekcijom. Subota, 9. jun, Bašta Belog dvora. Mršavite zdravo, mršavite prirodno, mršavite bez jojo efekta, mršavite uz Slim Flex.